Dobro jutro, u spremanje naših stvari, ili mojih, zapravo, a onda će Gordana. Sad ćete vidjeti sve što treba biti u našim torbama. Prvo što ćemo spremati je ovu glavu, a to se zove velika torba. Tu ćemo izvaditi, evo sad ćemo je prizvati. Na krevet. Tako. Da ćete vidjeti sve ostalo. Dobro. Tako. Ovako ćemo. Sad da mi tu vidimo šta i kako. Ovako. Znači, stvari idu sljedeće. Otvorit ćemo. Evo da mi vidimo šta mi tu imamo, šta mi imamo. Evo ovako. Ništa. I to ćemo ovako napraviti. Prva stvar kriva, to idem ručnici. Majica, sve ćemo to izrondati. Majica. Sve. Evo ga, prvo smo metnuli ručnik. Onda smo metnuli nekim sivim. Da se prisluči. Vidite se mi to metnuli. Mi treba. Onda iz ove plaće. Onda iz ove plaće. Sredaki, ja ću malo pauzu napraviti. Moram se provoći za kupovanje. Do nečega, samo sekunda. Evo nas, ljudaki, nazad. Sad ćete vidjeti tatak. Pazi glavu. Dobro. E sad mi treba jedna vrećica. Idemo. Evo ti vrećnik, pa tam stavi da odalo sveto. Ja tražim da se dugo. Evo ti. Ovo ti daša. Onda povedaju sandale. Koje smo koristili gledan za kvažu. Mi smo najprije ovako, jedne pored druge nam stvari, puno više stvari. Tako. Dobro, budem očet kad vedem za ove stranke, da ne se za ove stvari najviše postavljaju. Onda imamo jednu majicu. Isto. Evo, mi ćemo ovako malo majicu. Ручаем вот так вот. И вот тут вот чагачи. И вот тут вот чагачи. И вот на майце. Mi ćemo složiti tako, ovako ćemo treba složiti tako da stane u zamasu. To su ovo tvoje plaće? Ne, ne znam što. Trenito. Trenito, odlično. Ova krema mi je trebala. Mi će ovo popreti. Lupi da onda.
Sljedeća stvar je ove godine, ja sve ću mi ne bacila tu. Ja ne mogu da neki neki su baš. Evo ovakve stvari su. Druga stvar što nećemo laptop u svoj omot. Zahvaljujemo se na radu. Bio je dobar ovaj put. Bio je dobar, stvarno se ne radio. Njega ćemo metnuti tu, da lijepo stane. I miš ide, evo. Njega ćemo ugasiti. Tako. Tako je tu imam izgledati. Čekaj, aj stani još jače spakirane mu, onda znam gdje je šta. Ok, idu hlače. Idu hlače. To mi idu ovako. Ja znam da sam malo neuredan. Bože moj, ko je danas neuredan? Tako. Sada ćemo odmežiti ovoga, tako da laptop bude što više zaštićeni. Probat ćemo metnuti kupaće gače. Isto preko njega. Spavaća piđama. Mislim, ću mi nekako kada ovak možda zasložiti da bolje malo izgleda, evo ovako, na primjer, tako, da laptop probam da trpati. Majicu, evo majicu sam se nalazio ko nikad u životu. Evo ovako. Tako. E sad još što je tu moguš. Neko je što je još to kutu. Ne znam nešto da mogu tu tu kutu. Samo šta. Da, idem dalje. Neće otiša. Evo ga. Idemo s majicom. Isto stvar ponavljamo. Znači, vidjet ćemo. Evo ako ćemo probati što veće obliku složiti da je laptop koliko toliko na sigurno. Evo da. Tako. Imamo hlače jednu odmaru. Znači, to ćemo tako probati nekako metnuti. Znamo da stvoriti laptop. Znači, još sam nekaj vidio da treba obojiti. Čekaj, što ćemo se to uvijek? Treba ovako štipniti. A ovo ništa. Evo to šta. Evo ništa dobro. Aha. Brijači aparat. Nožići tu. Dobro. E sada. Ovo smo mogli onda metiti s tog laptopa. Čekaj, ajde, onda ćemo to ovako. Ajde, onda ćemo imati cijelu konstrukciju. Dobro.
Ja imaju nešto kaj, kaj je jako opasno. Ja imam još kako robe. Dobro. Dobro. Onda gače. Da ćemo probati zakrpavati s ove strane. Da je malo to bolje gleda. Tako. Vidimo to. Ovo je čisto. Da onda može ići s ove strane. Ja mogu ja da biš tebe? Možeš kupati, ono ti je prazno, nemaš ništa na više. Osim WC papira. E sad, idemo na ovu stranu. Na sljedeću stvar idemo u mikrofonu. Nema ništa, sve je prazno. Nema, nema. A joj, propala bi da desim. Idemo. Ide. Kvart. Nije. Znači, skidamo stativ. Zapravo rasvjetu. To je nije bilo ovo. Vraćamo nazad. Vraćamo sad njegov nelon. Njegov nelon. Vraćamo. I u njegovu kutiju. Evo, gledam vam se pomalo krema. Da vidite u njegovu. Tako. To. To je visin. Znači, to vam ide tu. Kaj tu bilo neko? Dobro, znači možete ovdje da kredimo. To je vrlo važno. Ljube, miš di je? Miš? Da. A ja mislim da je miš. Negdje tu. Ajmo, potrebu za njim. Čekaj malo samo. Slušali ste i tu, evo kable, kabel, kabel, kabel od laptopa, dobro ne znam što ću spolim, dobro možda ću u drugu torbu. Ovo može ići u torbu, ovo također. Dobro. I ovo može ići tu, to je od bluetooth-a. Nemam još kaj tamo, nemam miš. Dobro. I sad što možemo napraviti? Možemo napraviti sljedeće. Ovo možemo zavijezati tako da to koliko toliko bude sigurno. Mislim biti sigurno ne. Ali dođemo. Sad ćemo ovaj dijeliti ovakvi. Zajedno sa ovim dijelom. Ostalo mi je. Ostalo mi je dobro. To ste vidjeli čuo vježnicu da je pala. Vratit ćemo se na sekundu u ovaj dio. To ćemo tu metnuti. Elektronika. Ovo ide u hladniču. Tablete ide u sin. Ne, ne,
Че е ово помяч? Твой? Кой? Ой. Ти си имала само един бял, ел да? Не, да не мисля, че съм... А откуда си го взял? Сега с ове страна взял, да е твой. А овой? Как си ти дошла с бялим помячем? Я съм с бялим, але има да ми църни настава взял ове за слушалите. Он е то... на мис. Onda je to malo tvoje. Dobro. To znači mi... Nije ništa, sad to je što se tiče... Aha, kako? Evo, teglica. Nekakva nedavlja, to je kala. To je to. Ja ispitam da vam imam biti u drugu. Dobro. Ove tvoje su, čekaj, tvoje sluške su di? Kod mene. Kod tebe, da vam malo ide, kod mene. Dakle, tamo sam nekim. Tu. I zatvarimo prvu torbu. Prva torba se zatvara. Ovo. Ovo je sve. Ovo, jasno. Gazdarici. Dobro. Ajde. Ajoj. Ajoj, dakle neće otpušiti. Sad ćemo zatvoriti ovo sa sigurnostom. Dobro, pa je milanku. Dobro, sve uredno. Ovo će se osušiti. Onda će sve na mjesto pospremiti. Dobro, ok, ide. Evo, jedna torba je spremna. Za putovanje. Znači, jednu torbu smo spakirali. Eto, kažemo joj let's go funny. Znači, krećemo. Evo. Druga torba koja je došla tamo mi je ova. E sad, aj ona je na to nebo išla. Ovo ne bude išlo, ne znam kak će ovo doći do Zagreba. Gledaj. Da. A budem ja nekako s turbama usuniti. Pokušam vas nekako usuniti. Ma di, ovo ti treba koper ili 2 metra. A dobro. Kak ćeš ga stumbati? Mislim, ljudi, da vidite o čemu se radi, idem ga prvo samo stisnuti, jer ćemo ovo dati. Da vam ima zraka, još čekaj. Pa se vam ime riješiti tako. Pa ćemo ga drugačije tako. I ovdje smo ono odmah zatvoriti. Ali razli. Ovo je drugačije. Ovo je drugačije.
Dragi moji, ovo što čujete, voda da teče za teren suđe, da ne ostavimo njede za sobom. I sad pokušavam naditi brzinom svjetlosti. Sad ćemo njede. Sad ćemo njede prvo drugačije. Tako. Sad ćemo opet ventil zatvoriti pravi. Do sprednje strane. Sprednje. Što se zove?
koji kao vječni. Kako da je nešto tako malo jedan sorbu. Tako. Ovako. Sada ćemo ići probati to nekako utrpiti. Ako hoćeš popiješ nekako šalicu kave. A kad je njega pozdravljaj si zonu. Ne bi, ne bi dva metra. Staviti u moje torba veće, ja ću staviti u svoju torbu. I vidiš ti za stvarima? Ja znam na mjesec stvari tako da, da bude čim manje prostora da uzme. Stvari ja ovo mogu da te pokazati. I mi je torba. Kako to bude vam? Veća. Ovo je.
prvo ide ovu što sam sušilo. Znači gore. Ovo je ovako pravo. Ovo. Stavio njezinu torbu da mi dala mogla još možda. Ovo smo riješili.
pesto. Šećerko unutra. Na čebi trebam, tu dobro je pitati. Ja imam kako crno vreći i ništa. Znam da ga namijedam. Ajde ti, jara se umio. Kud padaš? Kako si stavio ono kutu nekit? Nekit ti su sve. Ljudiki, da vam kažem moje gesti, uspio. Moj projekt je uspio. Tu u cipkeju i moj uspijek je gotov. I gore ovo i ja sam spremno. Ja znam da je posao, ali ovo je. Ovo mi je, kako bi rekao Mario, možeš ti to. Kamilica, na ništa. Možeš ti to, na ništa, kamilica. Druga stvar koja dolazi na red je, je naša toaleta. Toaleta, toaleta. Ja ću samo da bacim u kadu, jer meni je komadica sada. Ljube, gdje je tvoja čepica? A treba li biti kod tebe? Dobro, okej, to štima, štima, štima. Da vidim ja gdje. Ja sam posljedila suđe. Super, Ljube, volim te najviše. Tu nema ničega, dobro. E, sada, ljudi, tema broj dva. Koja mora ići sa cipanjem. Mi ćemo vratiti u sredi. Mi ćemo vratiti u sredi. Nadam se da se nisam. To ste čuli, meni kako pišem. To ste vano skužili. Evo, to je to. Ja sam suđe oprala, sredila sve, pospremila. Aha, još trebam tvoju ovu. A nisi još koplio, dobro? No, pljeckam. Solko, da li ide? Joj, solko je još puno. Da. Imaš tu negdje malo ono. Probaj da bi mole. Ja ću pa. Tu staviti u vrećicu jer nemam toliko puno. To skoro cijela skutija ostala. Pol kile soli. Okay,
nemaju manje. Da. Nije, jer god kupuješ ili je kila ili... Pa znam, da. Ili je pol kila i nemaš... Pa znam, da. Pa to je tak. Ja. To... Nadam se da nije... Ništa zaboravljeno. Ovo ćemo... Beto staviti unutra. Jer i on je pun. Ovo ću i solku staviti. Tu kod ovih. Ovdje premalo ovo ne može. A šta će... Aha, šećerko može ovo ići malo još. Ovo ide u termo torbu. Dobro. Hrana. Ovo isto ide u termo torbu. Ovo će spakirati.
cipele. Čekaj, jedna je tu. E, pa vidiš da ima mjesta dodati. Ajde, leži tamo. Iš. Mi smo sve naše pokupili. Iskupakala jesmo. Znači mi je gore nekako. Sada mogu sati je zelen. Kada ću ja to zelen šiknut. Ovo tu. Evo ga ovo, da ne zaboravimo boce uzeti. Ovo što treba pobacati. Ovo plastika može da je to. Tako. Ovo isto tako. Da vidimo. Neću. Dobro. Dobro. Tu. Tako. Evo ljudi. Ljudi, ali meni možete vjerovati da je madrac koji je širine 2 metra da u ovom malu. Ne možete joj. Pa. Mislim da ne mogu. Tako. Ova prvi se ide s tim. Tako. Tako. Evo ga. Gordana, madrac 2 metra i stran. A da sam ja kolubuko, ranio sam. Uvijem te izmasirala kremu. Čekaj da ovdje tu pred kamenicu. Da ljudi vidje kaj radiš. Evo ga, ja sam spremio termotornu, samo kasnije trebamo staviti diskete unutra i... Da, ali daj, nisam. Jeste nastalo malo za kamenicu? A? Jeste nastalo kamenicu? Nije, ništa ostalo, ništa. A ja, to mi više. Dobro, tamo je, znači biti mjesta za nju. Evo diskete. Još, aha, moramo ugasiti frižider. Dobro, ugasit ćemo ga. Evo ostane. To. Tu ti ti došao. Dosti je ulica. Tako. Evo ljudi, ja sam spremila, malo sam se bilo sa strane okrenula, evo to je termotorba. Isus Bože. I termotorba je spremlja. To ćemo staviti ovako. Evo ga ljudi, mi se zahvaljujemo što ste gledali ovaj video. Ja još nisam svoj spremila. Aha, onda spremi. Onda ja se ispričavam. Ja sam spreman. Sad ću ovo idem s van. Boga, prepuštam se video. To je to. To je to. To je to. To je
Eto ljude. Evo sad ćete vidjeti pakiranje mene. Ajde, ovaj pakao sam nije se spremio. Ne? Pakiranje mene vam ide ovako. Ja kad bi ti rekao da ovo traje 51 minutu, ti bi palo misli. Bog nam pravi film. Evo ga. Nemoj pa, gledaj. Pa da ti pomogu malo, da znaš kaj imaš. Pa ne moraš bacati. Evo ga, imate sve tako. Četkam. A či, čak i dobro, dobro, dobro. Jebo ta grebe, znaš kako. Eto ga ti mogu. Šta da vam velim? Ovo na ovo neće trebati. Ovo ide unutra. Ja ću uspio sve pregledati. Šta je ostalo, nije ostalo. Ajde, uzet ću ovu poruku i ovu njenom srce bacit. To će neku samu torbu. Nemam srce bacit, a mislim sam bacit. A nemam srca. Kao što vidite, to se papira ovako. Aha, ovo još imam dolje. U drugoj ladici. Svega od robe. A ti si zaboravio još nešto staviti u torbu. Dobro, idemo ga u zelenu. Zelenu. Ovako. Ovako staviti. Da. Dok dođem doma. A ti opet za tjedan dana puti već. Ali si ti opet roba. Putuješ meni na tjedan? Da. Jer ovo ti izgori, znaš kako. Dobro. Tu. Ovo ljudi da su ti. Nijedna vrećica sam ne znam gdje sam je buknuo. Evo ga. I ovo je potragana vrećica. A ja ne znam, hoćete vidjeti. Jer ja pijem kavu, nećete, ne znam. Nećete, i to je dobro. Ja ću okrenut na Gogiju. Ako hoćeš li kavu, onda se ugri vodu i napravi si, a ja sam... Aha, mislim da ti je kava u ruksaku. A onda ne, nećete da ovaj... Eto ljudi, ovo je bilo na izveže spremanje stvari. Čujte, loptička loptič je dobra stvar, ali s njim poslije velika zebancija. Je li ovo tvoja majica? Je. Izvoli. Ono što ja bi ne mogu izvrstić. Ovo se je crvalo, a ja bi se trebao kad ti završiš.
Ovdje šire. A ti si zaboravio svoj ručnik staviti. Ja nemam mišlja da vidim. Dobro, ja ću onda staviti od sebe, pa... Okej, ja stavim u torbu barem. Pa staće, evo, vidiš da stavljamo... Ne mogu ti ga čak i pokloniti što se meni tiče. Dobar je, ja ću ti možda kupiti, pa kažem. Možemo ga imati za našo, ti se mažem. Evo ga, tako. Rešica je unutra. Jedna. Aha, ovako staviti. Ovdje je da vidim ovaj stripremljeni punjač. Znači ljudi, Gordana se sad sprema. Ja sam je upao ko zadnja rupa na sviralu, jel dobro? I tako, ljudi moji, naše ljetovanje završava danas, točno u 7:30. Ili u 8, eto točnije, ajde bit ću iskreni i 9, onda znamo o čemu pričamo. I što drugo reći. Gledam se sprema. Videa ima. I drago mi na visokoj minutaži. To je to. Vi tvoj ljubici mogu. Imala sam još pitanje kak sva ljubica na kanalu. Ako mi možeš mogu to samo dati. Evo te će da je. Devet časova. Eto ljudi, ja idem vidjeti malo stvari u kanalu. A mislim da smo mi okej. Eto tu je moja Gordana i ja se zahvaljujem. Njoj što je pristala na ovako veliki posao. Kanal se mora znaš voditi, kanal nije igra. Tako da... Oho! Kaj je? Pa mi smo dobri, pa ne vremo mi se tako. Okej, da vidim sad... Tvoje? Šta se tvoje? Mislim da je ova majka. Da, ja ću se idem se teširati. Okej. Ne mogu se ovaj... Dobro. Okej, tu smo sve štima. E, sad ćemo mi malo da provjerimo stvari na glavnom YouTube-u. Pa ću vam odmah ljudi da vam kažem da li smo možda prešli ono što smo trebali. Još stojim na tome, dobro. Kad stojim na tome, ono je dobro. Tako. Možda mi može se to moći otvoriti. Hoće. Ovdje da rješimo ovak nekak
stumbom unutra. No, ova je tvoja torba, super. To je koji ima mora zelena jebata. Za metra ovoga stana. Tak. Tak. Kape vam budu trebale. Možda, imat ćemo. Tom, tom. To još može ovu, tamo. Ovo je tvoja četkica. Da, budemo ga kresniti. Što? Ništa. Peta, trećina, drugo. Ja sam spakirala stvari. Jesam, da. Šta? Spakirala sam stvari, ali ne mogu zatvori torbu. Ne, tu ti je pjesma koja je kad moja zemlja, čekaj. Jer ne. Ne, ne smijem ovak imat ovo, nego moram imat, evo ga, i odmah će ić. Ali možeš ići, ok, onda ćeš razbaciti stvari. Ne, nego, evo ga ovak. Samo pa da ti utisne ovu pati ovaj, ako ovo upati, onda ti pečeno. Dobro, to je mobitel, a nije moj mobitel, aha, dobro. Dobro, puno je, na čemu. Ja čekam da ti dobiš, da mogu kupovati. Evo ga, ja sam gotova. Aj, aj, ostalo je ove, a dobro. Ne, kući s njim. Ostao je ovaj vani, ali zato. Šta si? Tako je kako. Tu nema ničega. Eto, ljudaki. Mi smo... Krema je ostala vani, ovaj posle sunčenja. Gle ih. Pa dobro, to možeš u ruksak staviti. Jedna terlica je ostala. To ćemo meni sve u jednu vrećicu. Ovo smo rekli. Polako, evo ide. Tako ide. Da, evo ga. Tako. I tako, ljudeki, eto, mi se vama zahvaljujemo na gledanju. Da. I vidjet ćemo se vani negdje na nekom... Ili ćemo otići na kavu, ili ćemo šetnicu napraviti ili nešto. A mi se do tada vidimo. Vidimo, da. Pozdrav. Pozdrav.